Pipi, Gudi i Ćuri, možete li da izmislite društvenu igru? Naravno, Petre, krećemo! Jesmo li stigli? Ovde piše da se zamak nalazi pored velikog drveta sa čijih grana visi voće, gumen, bombon. Ja ću da prizovem moći navigacije koje će nas odmah teleportovati do zamka. Koliko puta moram da ti kažem, Pipi, ti nisi čarobnjak, nemaš magiju, ti si borac. Dobro, ali rekli ste da je ovo igra izmišljanja. Jeste, ali ipak postoje neka pravila. Ajmo dalje. I sad opet moramo da pešačimo do zamka. Dobro, ubrzavamo do zamka. Ko to prilazi zamku zlica? To, napokon se nešto dešava. To smo mi, avanturisti iz Pipilenda. Niko ne sme da uđe u dvorane moćnog kralja Zligora. Zidine su visoke 100 metara da niko ne može da ih pređe. Ja ću onda da uzmem svoj helikopter i njime preletim zidine. Pipi! Mi smo avanturisti iz fantazije srednjeg veka, nema helikoptera, nema nikakve tehnologije. Dobro, igraću se po pravilima. Zaletit ću se na stražara, odskočit ću levo od njega, provući ću mu se kroz noge kako bi ga dočekao od pozadi i onda ću ga pobediti. Dobro, baci kockicu da vidimo da li ćeš uspeti. Kako si se zaleteo, tako si se sapleo u kamen, pao i polomio svoj oklop. Ne verujem. Ajde onda vas da vidim. Ja ću da uzmem napitak pospanosti i ponudim stražaru da popije kako bi utolio žeđ. Za to će ti trebati da budeš jako ubedljiv. Baci kockicu od 1 do 20. Dao si stražaru bočicu, on ti se oduševljeno zahvalio. Hvala ti, baš sam žedan. Popio je do kraja i odmah zaspao na nogama. Bravo, Ćuri! O, avanturisti! Uspeli ste da prođete pored mog stražara, ali sada ste upali u moju zamku. Bacam kockicu za spretnost i balans kako bih prešao na drugu stranu jame. To! Uhvatite se za drugi kraj. Bacam kockicu za snagu da ih dovučem ovamo. Uspeo si! Ne! Nema veze. Sprečit će vas moja čudovišta! Bacam za snagu da ih sve srušim. Uspeo! Ne! Pobedili ste me! To! Najbolji smo! Da, sada smo drugi nivo. Šta? Drugi nivo? Da, to je bila početnička najlakša misija. Ovo je najduža igra ikada. Hvala još jednom na ovom odličnom predlogu. Pišite nam u komentarima još avantura u kojima želite da vidite naše junake. A pogledajte i naš prethodni video i vidimo se u sljedećoj epizodi našeg serijala Pipi, Gudi i Ćuri Show!